Veliki pozdrav ljudi, ja se izvinjavam za malo nereda u mojoj radionici, ali znate kako je kad se vrše eksperimenti i sve vam treba na dohvat ruke. Nije bitan nered, bitno je ono što vam ja pokazujem da vi vidite neke tajne koje ćete teško naći i na internetu. Danas pokrećemo motor od veš mašine. Naime, današnje veš mašine sve imaju ovakav sličan motor, ali pogledajte, ima gomila žica i ljudi se plaše, kako ja to ne znam spojiti, i bace motor. Ispravan motor. I zapravo kako možete testirati da li je motor ispravan, danas ćemo to spojiti. Jako prosto i jednostavno. Evo pogledajte, ja ću vam prvo pokazati kako treba da bude spojen stator i rotor. Pogledajte, ima jako puno žica i ljudi se to uplaše, kako će on to spojiti? To je jako jednostavno. Trebate spojiti rotor sa statorom, a to je, pogledajte, prva četkica koja leže na rotor i prva žica sa statora su jedna do druge. Znači, treba kratko spojiti prvu i drugu žicu. To ćete najlakše napraviti ovakvim kratkospojnikom. Ja sam to napravio od jedne žice sa dve žabice. I pogledajte, spojimo prvu i drugu zajedno. I sada gledamo koje nam ostale žice koriste za stator i rotor. Pogledajte, ove dve crvene koje idu na ovaj senzor ne koristimo. I još ima unutra nešto spojeno što nama nije potrebno, ali nam je potrebno druga četkica, pogledajte, ova plava, i još jedna iznutra koja ide sa statora, a to je crna, vidi se odavde od dole. Znači, na plavu i crnu treba spojiti napon. Pogledajte, mi ćemo spojiti za početak 12 volti. Tako možete i sami probati. Možete to spojiti na auto akumulator ili bilo šta imate. Ja imam neki ispravljač. Ispravljač je univerzalni koji može da menja napon, ali evo stavit ćemo na 12 volti zato što to svi imaju, punjač, akumulatora, bilo šta. I spojite na tevu, znači plavu, a to je treća i četvrta žabica. Prva, druga, treća, četvrta. Evo na četvrtu i treću. Evo ga, motor se pokreće. Možda se ne vidi. Evo ovako, da bi se videlo, ja ću zalepiti parče trake. I evo ga. Naravno, ima male obrtaje, malu snagu, jer nije predviđena 12 volti, on je na 220, ali može raditi na jednosmerno. Tako da, sad ćemo pojačati na 24 volte, pa da vidite da će vrteti dosta brže. Mada i sada vrti možda 1000 obrtaja u minuti, možda malo više, 1500, ja nemam, nažalost, nemam merač broja obrtaja, tako da ne mogu to da testiram, ali čim nabavim sigurno ćemo to probati. E sad, pogledajte, znači možete motor istestirati na jednosmerni napon, da li on radi. Već s ovime možete da koristite, ako vam treba mala snaga za neki ventilator, za neki fino poliranje neko, možete iskoristiti taj elektromotor i na 24 V. E sada, da bi spojili na 220, potpuno isto, na iste kleme, samo pazite da ne napravite kratak spoj, inače ode osigurač. Ali, kad spojim na 220 V, on će vrteti punom brzinom. Ja ne znam koliko on ima obrtaja, ali verujem da ima barem 10.000 obrtaja, jako velike obrtaje. Da ne bi odmah krenuo sa tim punom snagom, ja ću staviti jedan regulator brzine. Pogledajte.
regulator brzine koji sam ja kupio na internetu za 6-7 eura, koji može da reguliše broj obrtaja tog motora, što je idealno za vas, jer svako po potrebi može da našteluje broj obrtaja motora. Jako jednostavno se spaja. Pogledajte, na prve dve se spoji utičnica za struju, na druge dve se spaja motor i imate potenciometar za regulaciju brzine. Samo jako pazite, sve je to pod naponom od 220 V. Obavezno stavite u neku kutiju. Ali sad mi ćemo tu na probnom stolu paziti i pazit ćemo da se to ne desi da ne dođe do strujnog udara. Evo ovako. Isto tako sam namestio dve kleme koje spajam znači na treću, ovako na treću i četvrtu. To je to. I sad uključimo struju. Pogledajte, malo sam namestio tu da mi nema vibracija, pošto motor malo vibrira kad radi, zuji, pa da ne bi, da se to ne čuje jako na snimku. Ali, evo pogledajte, smanjim ga skroz na 0 i uključimo struju. I on već sada okreće puno brže nego ono na 24 V. Sad već okreće na 2-3 hiljade obrtaja. Ali, pojačavanjem potenciometra, pogledajte. Usporava polako. Motor je jako dobro balansiran i jako je dobar za, na primjer, neko fino brušenje. Mesto ove remenice, koju morate skinuti radapcigerom, ne ide dole sama, možete namontirati neki brusni papir, brusni kamen, jako, bez vibracija radi, fantastičan je i ogroman broj obrtaja ima. Tako da, za razne namene možete da ga upotrebite. Naravno, možete staviti neki reduktor, možete staviti prenos remenicom, ovde malu remenicu, tamo veliku, kao na veš mašini. Možete čak iskoristiti onu veliku od veš mašine i ovu remenicu, isti kaiš, isto sve možda napravite za raznorazne potrebe šta vam treba. Nadam se da će vam ovaj video biti od koristi. Zato ne zaboravite da lajkujete, ne zaboravite da se subscribe-ujete, jer bit će još dosta stvari zanimljivih koje ćete moći da pogledate na našem kanalu. Do tada, ćao!